Ajkin, jesam. Dem, reci, jesi ti dobro, kako je? Ja sam bolja nego najdokaz bio. Jel da je, sad si bolja, ha? Pa, došao će jedno, pa jel da ima bolje? Prošle godine to bilo, ili je sam znala djeci. Aha. Sad, a sad je, evo, stuota nastala, jel da je? Sad će nastati od prvog. Mhm. Stuota godina, mašala, a dobro, Čeno, došao sad malo da te posjeti. Gdje pričaj? Neće ja šta imam pričati? Rezim. Kako je bilo ovi 99 godina? Ono je prošlo. Jel da je? Šta je bilo prošlo? Nije još, mati. Ma nije još. Pita je li mi drago što si... Kućiš ti. Je li ti drago što je Čeno došao? Da sam doma mrtva bila. Drago mi je. Sam ga vidla. Kući sada. Neće nikuda voda, noga ga boli. Ti nekom dojde, babo. Hajde se, ne zovete. Dođe li Sakib? Dojde i uće utačenja, što ne znam što je utako. Pa radim u radnici. Ha? Imao radnike. Eh, brate, lajk radi. Hajde se, hajde nid. Hajde, volimo se mu se ide. Evo. Gdje sjednu se ide kod mami? Si. Koji je te on po redu? Jel da je Sakib je osmi? Deveti. Sakib, deveto dijete. A on deseti, Husein. Husein je deseti. Ja sam osma. A ti su osma. Znači, osam čera. Da sam nama mrtva bila, nije mi žao. I sada... Sad sam ga vidla. Kućiš, kućiš. Ovdje na vrha. Mhm. Znači desetora djece rodilo, ne? Osam čera, Sakib deveti, Husein deseti. Ne mogu nezgodno tu sjeti. Ne mere sjeti tu, noga ga boli. Te sjeti. Nisko špot. Sjedma, sjeti. Suvoki. Pa spašćeš samo doma, brateću. Tako. Neću. Evo, sad ću vas uslikat zajedno, pa da imate uspomenu vas dvoje. Gledi tamo, tamo gledi. Mhm.